Poštovani gledalci, dobar vam dan i dobrodošli u Novosadsku hroniku. I ovaj put pripremili smo vam zanimljive sadržaje, pa vam zato predlažemo da ostanete uz naš program. U toku je manifestacija Dunavski dijalozi. Tim povodom razgovarali smo sa direktorkom ovog festivala, Vesnom Latinović, koja nam je predstavila ovogodišnji program. Dunavski dijalozi sad već imaju dužu tradiciju, možemo slobodno da kažemo. Novi Sad je domaćin te manifestacije, ali je ona internacionalnog karaktera. Da, pred nama je 9. izdanje Dunavskih dijaloga. Planiramo sledeće jubilarno koje se poklapa sa velikim projektom Novi Sad, Evropska prestonica kulture. Iskoristili smo priliku, evo, u prethodnih godina da Novi Sad, koji ima tu izuzetnu lokaciju, da se nalazi na sredini toka Dunava, gde ostvari od izvora, od Švarcvalda pa do Crnog mora, se suočavamo sa različitim zemljama, različitim kulturološkim i političkim situacijama, od onih koje su ekonomski veoma razvijene preko zemalja koje su tek na vratima Evropske unije, pa do onih koje se suočavaju sa krizama još uvek kao što je Ukrajina. A Novi Sad, koji ima izuzetnu tradiciju likovne umetnosti, u prethodnim vekovima možemo da kažemo, a danas veoma živu i vibrantnu savremenu umetničku scenu, zahvaljujući Akademiji umetnosti koja postoji skoro pola veka u Novom Sadu, je pravo mesto da sagledamo šta se to dešava u našem regionu, na kakva pitanja umetnici odgovaraju, šta je to što muči savremeno društvo, jer znamo da u savremenom trenutku umetnici se ne bave samo estetikom. Naravno, estetika ostaje važan deo onoga čime se oni bave, ne može bez toga, ali oni nekako reaguju i na ono što se dešava u društvu i pokušavaju i da skrenu pažnju na neke stvari koje, eto, na taj način možda mogu da se osveste i bolje reše. Ove godine u programu smo pripremili 4 segmenta. Svi oni odgovaraju na temu koju umetnički direktor Sava Stepanov postavio, a to je društvo i umetnost u okolnostima iznuđene realnosti. Dakle, pored toga što u ovoj kasnoj fazi liberalnog kapitalizma se suočavamo, to svedoči festival u proteklim izdanjima, sa tim nekim zapostavljanjem ljudskosti, zapostavljanjem čoveka kao važnog faktora, nego je sve podređeno profitu i iskorištavanju ljudskih i potencijala. Sam termin ljudski resursi govori o tome kako nas tretira savremena civilizacija. I ove godine, odnosno prošle godine, smo se suočili sa još jednim pošasti, a to je COVID-19, i on je u stvari pokazao da bolest savremenog društva nije samo metaforička, nego i stvarna. Dakle, evo, u 4 segmenta našeg programa umetnici odgovaraju na to pitanje, na tu temu, i priredili smo centralnu izložbu Muzeju savremene umetnosti Vojvodine, koji su kustosirali Venelin Šurelov iz Bugarske i Sava Stepanov, naš likovni kritičar. Zatim sledeći segment su bugarsko-srpski umetnički dijalozi, jer uopšte kad govorimo o dunavskim dijalozima, to je neki specifikum da imamo dijaloge umetničke. Ovog puta, znači, u fokusu je Bugarska i u 3 kamerna prostora, u malom likovnom salonu, u galeriji Suluva i u galeriji Belart, kustoskinje Nadežda Đakova iz Bugarske i Slavica Popov, naša kustoskinja, su odabrali po jednog umetnika koje postavljaju u jedan dijaloški odnos u ova 3 prostora. Treći segment je nešto što negujemo od 2016. godine, kada su Novi Sad i Temišvar zajedno proglašeni Evropskim prestonicama kulture za 2021. ali sticajem okolnosti se sad mimo ilazimo. I oni će se dešavati u alternativnim prostorima, odnosno dešavaće se baš ovde na Petrovaradinu u ratnom bunaru Muzeja grada, sa kojim galerija uspešno sarađuje već više godina, zatim u podzemnom hodniku
tvrđave ili katakombama, kako je to ovako, u široj javnosti poznato. I treći prostor na kome se ostvaruje dijalog između umetnika Novi Sad, iz Novog Sada i Temišvara je Trg Prote Mihalčića dole u Podgrađu. Tu će se tog drugog dana otvaranja, jer mi shodno tradiciji otvaramo zbog bogatstva prosto programa raznovrsnosti, otvaramo dva dana. Dva dana sugrađenima omogućujemo jednu umetničku šetnju gradom. Dakle, drugog dana kada su događaji u Petrovaradinu, otvaranje je u 20:30 na Trgu Prote Mihalčića i shodno tradiciji otvara ga umetnik. Ove godine novosadski umetnik, ove godine to je Vladimir Kopicl, književnik i konceptualni umetnik. I možda samo ove na kraju, da, naravno, veoma smo ponosni na segment Novi Sad Plus, gde uvek predstavljamo nekog lokalnog umetnika. Ove godine to je Karolina Mudrinski po izboru Svetlane Mladenov u Kulturnom centru grada, odnosno u salonu Kulturnog centra grada. Ono što je specifično za ovu godinu su dve stvari. Da smo uspostavili saradnju sa Ars Electronicom, najvećim svetskim festivalom medijske umetnosti, s namerom da se ona održi u budućnosti. A drugo je međunarodna konferencija pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture, u kojoj na istu temu, umetnost, društvo i umetnost u okolnostima iznuđene realnosti, koja se dešava u sredu prepodne u Muzeju savremene umetnosti Vojvodine, gde imamo 14 učesnika iz 10 zemalja. Dakle, i sa drugih kontinenta, konferencija će biti u hibridnom formatu, što znači da će deo učesnika govoriti uživo, a deo učesnika će se priključiti putem virtualne platforme i svi ovi programi će biti prosto emitovani na Ars Electronica platformi. Festival je tradicionalno zamišljen kao pregled najaktuelnijih dešavanja u umetnosti u zemljama podunavskog regiona, a tu umetnost će svakako posetioci moći da vide na nekoliko lokacija u Novom Sadu. Austrijski kulturni forum tradicionalno je partner ovog festivala i njihovo dvoje umetnika će imati priliku da izlože svoje radove na centralnoj izložbi. Novosađani i gosti Novog Sada mogu da kako isprate ovu veoma zanimljivu i inspirativnu, možemo već sad da zaključimo, manifestaciju. Pretpostavljamo da je ulaz besplatan na događaj. Naravno, ulaz je besplatan, poštovat ćemo sve epidemiološke mere, ali dosta koristimo otvoren prostor, jer i ovo što se dešava na Štrafti ili što se dešava u Katoličkoj porti je omogućava da manje grupe ulaze u prostor i vide izložbu. Tako da prosto mislim da će biti dostupno, a vreme nam je po prognozi naklonjeno, pa eto, pozivam Novosađane da se prošetaju, da u toj nekoj atmosferi umetničkoj prepoznaju svoj grad. Dobro, koliko dana to traje? Izložbe traju različito zavisnosti od prostora, zato što kolege koji imaju svoje programe, ovi partnerske organizacije kojima sam veoma zahvalna što godinama uspostavljamo saradnju, dakle, pored grada Novog Sada, tu je Kulturni centar, Muzej savremene umetnosti Vojvodine, tako da ceo program će trajati od 7. do 28. septembra, sve će biti na našem sajtu, a otvaranja su 7. i 8. U toku izložbi će biti i nekih pratećih programa kao što su vođenje, ali to ćemo sve najaviti putem mreže i na našem sajtu. U Muzeju Vojvodine otvorena je 25. godišnja izložba likovnog kruga. Pogledajte kako je izgledalo otvaranje. Thank you.
U Muzeju Vojvodine otvorena je ovogodišnja jubilarna 25. izložba radova članova udruženja Likovni krug, koja prema rečima kritičara i stvaralaca označava samo jedan deo postojanja i delovanja ove asocijacije umetnika na Petrovaradinskoj tvrđavi. Evo, ovo je jubilarna izložba i izgleda sve veoma svečano. Šta vi možete da nam kažete tim povodom? Ma ovo je sada naše puno srce, kompletno, što možemo svi koji smo na tvrđavi da pokažemo šta radimo. A suština je da imamo puno problema na tvrđavi sa ateljejima, koje ja ne bi sada spominjao, ali ovo nam okupljanje znači mnogo, da se vidi da smo kolektiv koji radi, kolektiv koji stvara, pogotovo u godini kulture kada možemo da se pokažemo. Mi bi hteli svakodnevno, ali ne može, tako je to jubilarno ili kada neko sam svoju izložbu pripremi i napravi samostalno. Tako da tvrđava nam je jedno zajedničko okupljanje, tvrđava je mesto na kojem stvaramo, na kojem uživamo na kraju. Jer to stvaranje je od srca, nije na silu, nije preterano, nego je tek u kombinaciji da se pokažemo da imamo jednu svežinu, iako smo i stariji. A stvaranje u doba korone po čemu se razlikuje od svih prethodnih godina? Za vas umetnike? Pa, za mene lično ovo je blagodet, jer sam bio baš vezan kod kuće u stanu da radim ili u ateljevu, tako da je to bilo jedno primoravanje opšte, ali za mene zadovoljstvo je sam mogao po ceo dan da radim. Nisam na drugim obavezama bio angažovan. Hvala vam najlepše. I dođemo svi da se prodružimo, i drugovi, i škole, i prijatelji, kod njihova poznanici, to je neverovatno koliko sad tek imamo velike želje da se baš povežemo i da budemo zajedno. Likovni krug udruženja umetnika Petrovaradinske tvrđave sledeće godine obeležava 70 godina postojanja u kontinuitetu bez ikakvih prekida, i kad su padale bombe i sve situacije koje su bile ružne, bar svaki pogon od ateljeja na Petrovaradinskoj tvrđi je radio bez prekida. Ta vrednost trajanja pokazuje da smo najverovatnije, ali istraživanja stalno traju, je po tome jedinstvena kolonija u Evropi koja funkcioniše neprekidno 70 godina. Sve se desilo 1952. godine. Prvo je bilo 11 ateljeja i onda je to jako lepo primećeno u gradu i proširivao se broj ateljeja, da bi praktično krajem 98. imali 94 ateljeja, danas imamo 76, ali nisu toliko važni ateljeji, bitni su, najbitniji su umetnici. Mi imamo sada preko 450 umetnika koji rade u tim ateljejima na Petrovaradinskoj tvrđavi, a mi danas, pored klasičnih tri klasične godišnje izložbe koje sprovodimo svake godine, pored takozvane akcije otvorenih ateljeja, imamo abstrakciju i informel, to jest u okviru ekspresionizma, i treća izložba koja je praktično je naš godišnji plan je evo ova koja se sad večeras otvara, godišnja izložba Likovnog kruga, koja je sada 25. po redu. Postavit ću vam pitanje, ako nije problem. Tokom godina grad je negde menjao odnos prema umetnicima koji su gore u ateljeima. U jednom trenutku, menuli ste te 90. godine, pa čak i početak 2000. bila je ideja da se negde umetnici udalje iz ateljeja. Kakav je danas odnos grada prema vama koji gore radite i stvarate?
Da, dobro ste se setili, to su jako teške i bolne situacije bile, ali pokušavamo da, kao i mnogi drugi, pokrijemo tu spoljašnjost i naravno želeli bi da takve pojave se ne dese ili da se lepo dogovorimo s gradom, sad mora malo konkretnije, da bukvalno najvažniji zadatak bude da vrednujemo, cenimo i poštujemo likovnu umetnost time što ćemo najvažnije održati te atelje u smislu da se zahvalimo čak i naravno starijima koji sve manje koriste te atelje, a da pozovemo makar i po dva i više mlađih umetnika, ja ih znam baš puno, da uđu u te prostore, da obnovimo neku energiju novom, kvalitetnijom, a da se sa gradom dogovorimo da to tu važnu stvar koja postoji u Novom Sadu pokušamo da održimo i produžimo. Evo, to je suština. Šta je ono bilo? Sledeće, govorili ste mi, znamo ću vas pitati ovako, ta jubilej 7 decenije zapravo se podudara i sa Evropskom prestonicom kulture 2022. godine, pomereno je za godinu dana. Šta pripremate naredne godine? Da li je to neka veća izložba, da li su to neka dešavanja koje će se odigravati gore na Petrovaradinskoj tvrđavi, osim ovo što redovno radite, šta imate u planu? Mi već 4 godine radimo na tome da u ovom slučaju sledeće godine Evropske predstavnice kulture Novog Sada se predstavimo sa programom Krugovi kruga. Dakle, naše fine specifične hemije, ti likovni životi, atmosfere, takozvane svojevrsne apoteke u našim ateljeima, će biti predstavljene i otvorene na način kao što bi trebalo, na primjer, u nekoj galeriji. Dakle, mi to želimo čistu proizvodnju da predstavimo i da otvorimo sve ateljeje, da ljudi uđu u laboratorije gde se to radi. To je cilj, opis tog programa. Preko 450 vozila, crveni Red Taxi nudi bezbednu i udobnu vožnju po gradu, i to putem koji sami izaberete. 3 minuta. Vrijedno. Iz godine u godinu unapređuju svoje poslovanje prilagođavajući se korisnicima. Uslužni, tačni i efikasni, stižu uvek na vreme. Vozila su klimatizovana, komforna i udobna. Za sigurnu i udobnu vožnju oslonite se na vaš crveni i Red Taxi. Slede još neke aktuelnosti. Iz Doma zdravlja Novi Sad obaveštavaju građane da je poslednjih dana zabeležen povećan broj građana koji se javljaju na vakcinalni punkt radi treće doze vakcine, a nisu dobili poziv od strane e-uprave. Stoga upućuju apel svima da dođu nakon poziva od strane e-uprave kako bi se izbegle gužve i smanjio epidemiološki rizik. Poštovanjem preporučenih mera, štiteći sebe i druge, građani pomažu i njima da lakše i brže rade, stoji u saopštenju. U
U toku je upis u novi ciklus škole sporta na Spensu, tačnije košarke, odbojke i badmintona. Termini treninga su ponedeljak, sreda i petak od 9 do 10 časova, kao i od 17 do 18 časova. Možemo reći, kao što i slika govori, da je veliko interesovanje, jer deca u ovim školama nauče one bazne i najosnovnije korake, pravila određene sportske discipline. Najčešće se oni posle usmeravaju u škole sportskih organizacija i klubova koji u stvari razvijaju određene grane sporta, i tako da je ta jedna lepa celina zatvorena i saradnja sportskog centra kao davaoca usluge sportskog prostora, stručnog kadra koji je angažovan da bi ove mališane naučio u stvari određenim sportskim disciplinama i usmerili ih na neku od sportskih organizacija. Kako je kazala, upis je na blagajni preduzeća, drugi sprat, kancelarija broj 13, radnim danom od 8 do 14 sati. Brankov je dodala i to da će otvoreni bazen na Spensu raditi sve do 17. septembra, jer to trenutni vremenski uslovi omogućavaju. U skladu sa obaveštenjem opštine Inđija o potpunoj rekonstrukciji puta Banstol-Čortanovci, privremeno se skraćuje trasa linije broj 63, Novi Sad, AS, Sremski Karlovci, Čortanovci. Autobusi javnogradskog saobraćenog preduzeća Novi Sad do završetka radova saobraćaće do Banstola, odnosno do zone raskrsnice za Čortanovce, stajalište ispred crkve. Planirano je da radovi na rehabilitaciji puta traju 150 kalendarskih dana. Vojvođanski simfonijski orkestar najavio je novu sezonu, koja će biti otvorena spektakularnim koncertom na bulevaru Mihajla Pupina 11. septembra. Predstavljena je jubilarna 10. sezona Vojvođanskog simfonijskog orkestra. Ovogodišnja sezona počeće 11. septembra spektakularnim koncertom na bulevaru Mihajla Pupina Korzo, a realizuje se u saradnji sa Fondacijom Evropska prestonica kulture 2022. Ovom prilikom Vojvođanski simfonijski orkestar predstavit će i svog prvog šefa dirigenta. Meni je izuzetno drago da sam danas ovde i drago mi je da sam u društvu, da ste se vi mnogobrojni pojavili, da je moj kolega Stefan Milenković tu, da se mi konačno posle 30 godina rada upoznajemo. I vrlo interesantno, drago mi je da do ovoga svega dolazi, i ja bih se nadovezao na to što je Roman rekao malo pre. Godine su prošle, ja sam se školovao i radio u inostranstvu dosta, i nekako je aktivnost u Srbiji godinama se smanjivala, moj broj poseta profesionalnih i rada sa orkestrima. Beograd ima neke svoje priče, neke svoje koncepte, i jednog dana pre par godina javlja mi se Milan Radulović ispred Nomus festivala i pominje mi, mi smo se bili nešto godinama pokušavali, tako je, i kaže, ajmo da napravimo zatvaranje ili otvaranje, se ne mogu setiti, otvaranje festivala, šta bi uradio. I tako se rodila ta Maler sedma, koja je bila nešto što je predstavljalo veliki izazov za simfonijski orkestar vojvođanski. Ja sam došao, mi smo napravili veliki broj proba, razbili to delo na atome, sastavili ga ponovo, predstavili ga, orkestar se pokazao, suočio se s nečim što je bio veliki izazov i jako se lepo sa tim izazovom uspeo na kraju nositi. I mi smo iz projekta u projekat nekako stvorili jedan lep odnos uzajamnog poverenja i poštovanja, koje su po meni naravno osnova za kvalitetan odnos, za bilo koju vrstu dugotrajnijeg odnosa. Onda je došlo ovo vreme korone, pandemije i sve, mi smo imali još uvek par nekih projekata, opet je bio Nomus u pitanju prošlog oktobra, zatim novogodišnji koncert, i onda je Roman prišao meni jednog dana i ta se ideja u stvari rodila, koju sam ja sagledao kao jednu mogućnost da u svojoj rodnoj zemlji, u kojoj nisam mnogo radio, mnogo sam više radio
i u Austriji, Nemačkoj, Britaniji, Češkoj, bio sam šef dirigent u Češkoj, bio sam šef dirigent u Austriji, u Engleskoj. I bilo mi je interesantno da dođem u Srbiju i da jednom mladom orkestru koji je vrlo motivisan i koji je željan dobro kvalitetnog rada, velikih programa i izazova, ponudim svoje znanje, ponudim svoje iskustvo koje sam stekao radeći širom sveta, evo sada već 20, tačno 21 godinu profesionalnog mog rada. I onda smo uspeli da u kratkom periodu sezonu sastavimo koliko smo mogli, s obzirom da je pandemija i da je planiranje se može donekle izvesti, ali nije uvek moguće sve tačno do detalja unapred mnogo dugoročno planirati. Napravili smo jednu konstelaciju programa koji donose orkestru nova dela, veliki repertoar, dobre soliste, dobre dirigente. Počinjemo sa Korzom u saradnji sa EPK i otvaramo to, znači, jednim open air koncertom koji opet neće predstavljati dela koja su već mnogo puta svirana, već će predstaviti dela koja su briljanta, virtuozna, lepa i delimično nepoznata kao Ligetijev koncert Romanesk, koji opet ima veze sa Kodajim plesovima iz Galante, koji opet imaju veze sa Bolerom, jer su u pitanju plesovi. To je bila osnovica i kostur, skelet programa u stvari. Onda sam ja sa Stefanom se dogovorio šta bi mi s njegove strane tu ubacili da to odgovara konceptu, i Stefan je vrlo brzo odgovorio sa par ideja. Znači, opet će biti plesovi iz Carmen u obradi Sarasatea, introdukcija i capriccioso Saint-Saensa i poloneza. Treba da odam to, da? Mislim da pišu. I vijenjavski poloneza. Tako da, kako da kažem, kad smo krenuli da planiramo, jako su se brzo otvorili interesantne stvari, koncepti. Za Nomus ponovo imamo otvaranje Nomusa. Roman Simović, moj dragi kolega s kojim sam nastupao pre i s kojim se jako lepo znam, je pristao da na jedan program koji sam koncipirao, da bi on svirao kao solista na violini i kao koncert majstor. Tako da će svirati i Prokofijev prvi violinski i onda će sesti na mesto koncert majstora u životu junaka Richarda Strausa, koji zahteva jedan ogroman violinski solo. Tako da već počinjemo jednim vrlo uzbudljivim konceptom, novim repertoarom, velikim delima, interesantnim delima, inovacijama programa. Planiramo takođe još jednu saradnju sa EPK, to su se obe sledeće godine u februaru 22. Planira se Verdi Requiem ove sezone u novembru, pošto je godišnjica Verdija. Jako mnogo ima tu različitih programa i koncepta. Ono što je moj cilj je da u ovih predstojećih godinu dana postavim jedan novi standard umetnički i nivo Vojvodinskog simfonijskog orkestra, da muzičarima pružim mogućnost da kroz pažljiv rad i instrukcije i različite programe koji će im svaki put biti izazov, iz programa u program rastu. Mi smo o tome govorili juče, koliko svaki novi komad predstavlja novi izazov i koliko je to svaki put jedan napor. Kada se nešto ponavlja, manje više čovek dođe i kaže ja ovo znam, ocvira i tako dalje. Ovog puta imamo kombinacije, imamo mnogo novih stvari. Znači, dolazi do jedne nege ansambla, nege kolektiva, kako interpretira i kako se tehnički nosi sa predloženim repertoarom. U tome ide isto na ruku činjenica da Novi Sad će biti u fokusu internacionalne pažnje sledeće godine. To je jako jedna bitna stavka i takođe deo motivacije svih nas da Novom Sadu pružimo i ponudimo nešto nesvakidašnje, nešto mnogo lepo, da napravimo ovde jedan impuls za kulturu srpsku koji će pokazati da se ovde takođe dešavaju i kreiraju i moguće su lepe stvari, veliki programi, sposobni solisti, sposobni dirigenti. Baš mi je drago što smo se ovde svi okupili. Hvala Roman, hvala Saša. Evo, prvi put sad i radimo zajedno. I to ne bilo kakav koncert, nego baš u okviru Kaleidoskopa, baš u Novom Sadu, našem novom gradu i
centrali i baš za Korzo, taj najveći koncert u stvari u okviru Kaleidoskopa. Zahvalio bih se naravno i Evropskoj predstavnici kulture, odnosno fondaciji, što su nas sve u stvari i okupili, što su bili katalizatori za ovaj događaj i za ceo ovaj niz događaja. Koncert jeste na otvorenom i to je uvek jedan spektakl i istovremeno izazov za nas klasične umetnike, jer je pitanje ogromnog prostora i energije koja je potrebna da se taj prostor popuni. Tako je birani repertoar i okosnica koja su ta dela neobična, a opet atraktivna i na koju u našem razgovoru sam se ja nadovezao sa tim oprobanim, da tako kažem, ratnim konjima repertoara, kao što je Carmen, kao što je Sarasatea, Saint-Saëns Rondo Capriccioso i Tajni bis Vjenjavski polonez. Ali to nećemo da odamo. Tako da ja jedva čekam... To nemojte pišete. Da, nemojte ovo da pišete, da. Ja jedva čekam zaista da konačno krenemo, da se popeljemo na scenu, da počnemo sa probama. I pošto je ovo zaista za nas malo i više od, mnogo više u stvari od samo to koncert, koji je već veliki, ali to je i početak jednog novog života ovde u Evropi sa centralom u Novom Sadu sa bazom u Srbiji, i ovo je prvi koncert u stvari u Novom Sadu od kako smo mi postali Novosađani, tako da za mene ima jednu veliku emotivnu vrednost i značenje. Eto, opet hvala svima i ja jedva čekam. Ja. Jedva čekam. Svakako bih želeo da predstavim program Vojvođanskog simfonijskog orkestra do kraja godine, zato što naravno da imamo program do kraja cele sezone, koncipiran za celu sezonu, ali svi znamo kakva je situacija sa koronavirusom, pa ne bismo da nešto, ako ne uspemo da realizujemo u ovoj kalendarskoj godini, svakako planiramo da to uradimo kada nam situacija to bude dozvolila. Kao što sam rekao, Vojvođanski simfonijski orkestar u okviru proslave jubileja, mi smo u junu i avgustu mesecu realizovali 6 koncerata po Vojvodini, i to počeli smo u Novom Sadu 21. juna za Svetski dan muzike i još 5 koncerata po gradovima Vojvodine, a to su Subotica, Zrenjanin, Sremska Mitrovica, Sombor i Vršac. Te koncerte je ispratilo preko 10.000 ljudi, a kao što je maestro Marković i Stefan Milenković, kao što su najavili, sezonu počinjemo na Korzovu sa velikom i lepom saradnjom koju imamo sa fondacijom 2021. A odmah sledeći koncert 10. oktobra Ivo Pogorelić i maestro Srboljub Dinić u Srpskom narodnom pozorištu. Nakon toga maestro je rekao svečano otvaranje Nomus festivala 21. oktobra, Roman Simović i maestro Aleksandar Marković. Veliki Verdi Requiem 27. novembra. Maestro Marković diriguje sa solistima iz inostranstva i saradnja sa horom Srpskog narodnog pozorišta. 17. decembar, koncert sa Amirom Edunjanin u Srpskom narodnom pozorištu i tradicionalni novogodišnji koncert 28. decembra, Terem kvartet i prvi direktor Vojvođanskog simfonijskog orkestra Berislav Skenderović, koji to diriguje. Svakako da ovih velikih imena
ne bi bilo bez nesebične podrške i saradnje i logistike muzičke omladine Novog Sada i mog prijatelja Milana Radulovića. Ovim putem želim da mu se zahvalim na saradnji, na idejama, na podršci i nadamo se da ćemo u buduće imati mnogo kvalitetnih koncerata, jer kao što vidite, Vojvođanski simfonijski orkestar planira da radi samo sa velikim imenima umetničke muzike. Dragi gledaoci, hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Nadamo se da ste uživali u temama koje smo vam prikazali u današnjoj emisiji. Pozdravljamo vas do narednog susreta.